8. Idemo! Ajmo! Ja ne stavio da se ćemo. 10. Ljudi, ovog vikenda odlažemo lopte jer vozimo bicikl i vi vozite 20. juna najmanje 18 km za 18 godina poli maratona. Prijavite se na www.poli.rs i idemo zajedno da uživamo i da se družimo. Na terenu i konačno, evo ga, novi subscriber, ljudi moji, i to jedan profi igrač. Predstavi se, ko si, šta si i gde igraš? Ćao, ja sam Lazar Vukobrat i igram za Italiju. Koje si godište? 2003. Koliko si visok? 1,98 m. Znate ko je visok 1,98 m? Michael Jordan. Tako je, vrate, novi Jordan, beli Jordan, vrate. Ništa, ljudi, danas ćemo da peglamo basket do 11 i da vidimo koliko je dobar i da li zna da igra, a rekao mi da je dobar šuter i da mu je to pa najjače oružje, a? Ja mislim da će on da me nahvata na posti igru, definitivno, pošto je više od mene za glavu. Ali sad svemo, ljudi, uživajte u jednom dobrom basketu. Ajmo! Aha! Sad, idemo. Čuvaj noge. Čuvaj noge. Ajde, ajde! Ovo znaš šta imate, brać? Jo. Ovo znaš najbolje, znaš. Bro. Quality offense, to je defensivni skok. Ja moja se, kod igram opet se boriš. Imam isti problem. Ne. Ovo je bila finta, ljudi. Ovo je bila finta. Evo se sebe. 4. Ajmo! Slabo nigde!
Ja sam ti kroz ruke. Hajde, ja sam piš. Bravo. 7-2. Hajmo. Bravo. Kako lako vratiti se u igru? 4-3. A imao si. Neke bode, brate! Nisam se bavao kad ću nekada imao šut. 8. Idemo! Ajmo! Ja ne stavio da se će bavao. 10. Jedno, teo da se će bavao! Šta sam, Steph Curry? Majstore! Bravo! Ljudi, opravdao je da zna da igra, tako da svi ga obavezno zapratite. Jer će ovo biti novi Michael Jordan, ali evropski. Ajmo, Ramuš. Ajde. Ajmo. Kako je? Kako je? Kako je? Kako je? Kako je? Opet, a? Namislio si. Moram se obrodati. Šta je to? O, ne! Bilo je blizu. Moraš brzo, nisko da imaš. Ležiš se. Joj, na korak. To možeš koristiš uvek. Sve prodor. Tri. Puštiš, da ću dati. A? Už mu reći. Četiri. Joj. Ne bi spala na sekund. Jasno. Pukljeno su me ovako vrati. Sedam. Devet.
Jordan! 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 Ajmo, majstor. Bravo. Bravo, majstore, odličan si. Ljudi, ozbiljno kažem, preozbiljan igrač. Šta vam reći, koliko imaš godina? 16. 16 godina. Ja sa 16 godina nisam vazduh mogao pipim kada skočim. Tamo možeš da mi opravdaš to što sam ti rekao. Ajde, ja mi zapisavim. Par dripsa i roka.